zabrali. Na piću sve i pevaču, na svom svenoj zahrani. Dalje ćuš da hoću, ko će da mi zabrani. Na piću sve i pevaču, na svom svenoj zahrani. Dalje ćuš da hoću, ko će da mi zabrani. Na piću sve i pevaču, na svom svenoj zahrani. Thank you.
večer. Dobro večer. Drago nam je da smo ponovo ovde u Paraćinu, nismo se dugo videli. Krajnje vreme bilo da dođemo. Vidim puno, puno mladih ljudi. Za njih posebno će biti nešto specijalno, naravno. Vidim i veterane, vidim i školske drugove, dobro je. Dobro je, svi smo tu, dakle. Idemo, vidite riblja čorba mlada i perspektivna beogradska grupa, jel? Već 3 godine ima snimen album. Ali nikako da izaće, izaći će. Valjda jednog dana jednu od pesama na tom albumu napisao je naš pokojni basista Miša Aleksić. Pesma se zove Dve gitare, album se zove Ljubav i smrt. Ali ljubav pobeđuje. Ovako ide, meni stvarno nije dobro. Bolestan sam skroz na skroz. Biće da sam bostan obro, pripremite plavi voz. Dani su mi odbrojani, život mi je prošao vek. U bolnici u Ljubljani nemaju za mene lek. Ili spremaju za mene lek, bolje spremaju, a? Refren ide, ne trošite džabe pare, nisam toliko važan lik, ukrstite te gitare, nek to bude spomenik. Konzilijum saopštenje objavljuje svaki dan, da upozna javno mnjenje koliko sam bolestan. Moje telo pošaljite u Čačak, u Srbiju, u Ljubljani ostavite srce, neka bude tu. Ne trošite džabe pare, nisam toliko važan lik, ukrstite dve gitare, nek to bude spomenik. Thank you, guys.